Acum faceti cuci. Cum? Uităm lei cu programming. Cut, o doamnă cești, o doamnă cuci. Cod mene bi trebalo, cod mene bi trebalo da bude Kati și izaći napolje. Pa da. I kako je to znaš, ja? Pođuro, džuro. Uvijem, kako se kod vas kaže atletska majica? Potkošulja. Ti to tako ga je, potkošulja. Slušaj, kako se zove Ilija koji ima puno kao familiju, o ne, kako se zove Ilija koji ima puno ono braća, sestara i to, razumeš, ma ono. Bratina. Kako? Ne, familija. A kako se zove ovaj, ne, kako se, ne. Kako se zove Kosova sa solom? Ko? To je bez... I tu Saša Matić i njegov brat i sretnu devojku. I ovaj... Saša Matić pita brata šta misliš, ovaj kaže. Mrak, čuo brate. Čuo sam da je lepa. Ne, mrak, brate. Nije smiješno, brate, moši. Ko pogodi šta sam dobio šta dobije... Ko pogodi šta sam dobio šta dobije... Vibati. Sniper. Ti, Johnny. SMG. A koji? Legendary, ljubičasti. Ljubičasti. Daj mi se ljubicu. Ljudi! E, ljudi, ja sam izašao napolje posle dužeg vremena i evo naravno smo, možda neko je pojasni što je ovo zeleno, ja ovo stvar ne znam, majke, što je ovo? Ljudi, nek neko je odmah za komentare. Da, ba izgasa. Ljudi, dođite da vidite. Nema bilet. Ljudi, ko ćete dođite da vidite TikTok Brankofona. Imaće taj video. To je naš poruš. Muljamo. A nema, dobro video, od 1 do 10. Treba se reći, nula, izašao sam napolje posle 10 godina i možete mi da ste kao za šta je ovo auto kao pokažeš. Ajde bi mog bota smarno jako. Ajde, ajde. Ajde, Luna kao jače nas, a? Sam treba da stojite u mjesto, on vas ne može pogoditi. Kad se krećete, može lagano. Da, ne može pogoditi. Ujebem. Ozbiljno ti kažem. Da, vidim kako ne može pogoditi. I što ćemo na sef? Mhm. Šta će mi taj mini? Uzem to kada pogodim, ja. Šta će? E, vidiš, sad vam ne smeta u zenicu kad pođem. Smeta, nego mi čutimo, znamo da nećeš prestati. Bukvalno. Uzenica, kada pogođem, ja. Tu, Miloš, tu li? Čujem ga. Zaboravio se moj zviždenje. On je meni vidio, vajt! Ja sam kreka na Lioni. Aj, bigam ja. Kraučam. Kraučaj za leđa. Vajt! Vajt, Jan! Gde se? Na meni. Ne vidim ga. Sto! 10, full box sam. Bravo. Novi. Klipaj. Nisam klipao. Novi lik! Boli me. Sto! Da. Umri gre, pička. O, si ga shito, Nikola. Vidio se da vam snimao, ako će čistiti set. Ma, vidiš. Ma, neću me odužim. Ne, nisu zepu. Nisu gore, iznad su. Odužim im FPS puno medalje. Isto. U Zenicu, kada pa ođem, ja. Mogu bi da prestaneš? Moja leva strana. Kako se piše Omega na grčkom? Kako se ovo, kako se prevrnuli sad? Epic SMG. Epic SMG. Zlatni SMG! Ono, ti gledam double SMG. Ajmo, ma, ributa! Dođite! Što je naš jedne bilo male? Dođite. Moj se rebootana! Pa to su free killovi jebate. Dobro. Pa ajde! Aj pad, imam pad ja počet. Požuri vama na zipline. Sa ziplinja na pad? Upazi. Na meni, znao! Dvojica u kamion se. To dobio! Dev je ovaj 100%. Pa vajde sleđao neko lazer. Znam, pa to su ti dvojica. Ja četiri! Kako da sam da pistolje? Aj na high, ja fightam high. Da, ja mislim da ima samo pištolj. Ovi nema pištolj na meni. Ne, taj ima sve, ovi ne imaju, ovi imaju skupinu. U boksa vuk. U boksa. Aha. Što da se snimam? Help.
Ma nema što ću da mogu. Daj ovaj stajki djeven. Help, aj! Ajde, Lulu, padamo, Nikola doći. Ajde. 30 white! A ne, Bura, ja šta radi? Ja sam možda 2 SMG ovo sa 6 minija. Čekaj da se odati. Aha, on je gore, okej. Okay. Ajde, imaju pušta. 21, otkud mu shield? Gde su oni, gde je on pobjegao? Pobjegao, pobjegao. Tamo, jedan natišao tamo, pravo. Ja idem za njim. Ja idem za jednim, Nikola. Pomozi mi. A kome da pomognem? Kome ćeš? Joj, bože, seo je u kola, ima sve. Jedni vamo, jedni vamo, znam da tu idem. Da, on beži. Aj mi u kod! Dozi, imam kod, imam kod! Čekaj me, čekaj me! Požuri! Pa... Gde je? Eno ga, eno ga, eno ga! Aha, sad ga... Jel ga vidiš? Aha. Ajde, daj gas, daj gas, gas, gas! 0-5 za 0-4 uzimamo presretača! I ja, puci likovi neki. Ajmo to Nikola, jebaš. Ne, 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 tu je lik! Pa nema ga, vidiš za desno. What the fuck, jel'o to? On je otišao desno, ne, ne. I ovaj drugi moj nešto. Gde je on nestao? Da izbušim kuću sad. Evo ga kuću! Tu su dvojica! Sto, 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 nije, jedan je. Ali dvojice su, tu sam vidio, ono... Jeste, dvojica su bila. Ma nije, jedan je. Jeste, dvojica, vidio sam onaj požar. Nema šanse. Jeste, dvojica, kuda si dvojica? Matematika za SMG. Imam 300, čekaj da vidim gde je ovaj. Nemoguće, druže, ja nisam ništa vidio. Pa nisam nikad ni stala, vidio sam onog nekoj božicin skin. Imate pet. Ko zna gde si ti njega vidio? Ima neko metka za ja. Tu sam ga vidio kad si prebušio kuću. Okej. Dosta. A kako si ga vidio? Ja ga nisam vidio. On je, on bušio 100%. Pa za nije u autu, a nije. Jeste, tu je negde, 100%. Da nije gore na krovu. Nije ovo... Aj, hoćemo po lamu? Da. A on će njemu pokupiti reboot i krenut će da reboot. Aj, bro, vratit ćemo s tim kasnije, ti se da vidiš. Lama. Mamo, ne mogu ti znaš da ja sam... Ubi ga. Pa, pa, pa. Ubija lamu, šta ti gledaš u nju? Robi to ljubo! Ona se prevrće u vazdu. Gle, nije umrla, mate. Ne možeš tako da je ubiješ. Mogu. Nikola je se vidio kako se zaleta uđe. Brate, kako se prevrće u vazdu? Ajde, uzmite biga, uzmite 3 biga vamo. 4 biga ima ovde, Miki, popitaš. Nikola, 4 čaga ima. U Zenicu kada pođem, ja... Klipaj ovaj video. Ajde da napravimo smješni moment. O, 3-4 ljudi, kod piše. Aj, Brod, šta si... ovo ako ti nije smješno ovo u Zenicu kada pođem, ja? Da vidiš šta sad? Rekao sam jedno 30 puta. Ono koji mi je udario Branko, ja gledam kako on leti sa ovim terorom. Iz moje perspektive jako smješni izgleda. Alo, nek Macex iz edita, Buraz, ovaj... Macex, znaš kako on leti, on je best. Smiješni moment i ovako kad si šutirao sa dlan. Ma ti ako budeš gledao ovaj video, ako ga budeš editao, best editor si to to. Ali zato te košta gledam, zadnje tu... Ferrari. Nemo, platit ću moj to sve kasnije, ali kad kupim V-Bucks, sad ne V-Bucks. Edit Ferrari, ja. A kad će best me buraz? Kaj je opet drugi? Ja. Ne znam, ja ti ipak... Tu će ljudi sad iskočiti njegov YouTube kanal, znači sad ćete vi tu ljudi videti kad ovo bude editano. On će tu sad staviti svoj taj, znate vi. U Zelenicu, kada pođem, ja? Dobro, aj sad, gde ćemo? Ma idemo po gradno. Dobro. Daj da napunimo auto. Bota prošao pa gumbe kaže, ajde da napunimo auto. Mislim, gorivo, šta ti je? Pa to sam mislim. Evo, koji vol rajda. Samo ja bolje, vozim bolje, samo ja vozim bolje! Piv kjeza, XDM, gledajte. Ja vozim bolje. Ajde, targetam, čekaj. Pa ti si debil, dečko. Ja sam prvi. Aj, ti uđi, ja ću da... Hoću ja da vozim, Johnny, daj. A da, Johnny. Pa posam. Johnny, daj meni da vozim! Daj meni da vozim! Lik! Jebem ti full clear. Vc, x, editaj ovo. Što? Što?
Ljudi, boksuju boli! Ljudi, one hit je na meni! Bravo, ubijte! Sad će da Miloše tada stoji. Nubje! Šta? Marko, 11, pa nagura. A ovo daš koji mi ubi? Ubi će me krekanje. De, dalo, diži me. Ubi ga krekanje. Double. Obećić. Koga jebe, druže, može... A što radiš? Gdje je bota? Brate, ja ti kažem da je nub. A što radiš? Retarde, hoćeš da ti uđem u čempion, ti me ne bacaš. Ja livam, burad, jesi retardiran toliko! Ajde, dobro, točno ću te ubiti! Ajde ćemo u vodu! Ajmo što pizdo, mate, ja livam. Ajde, diži ga. Ajde se namjerno da ga ne dižem, hoćeš? Hoćeš? Ajde. Zavisao sam prestao. Ajde, vam. Ona će da učinu, znaš. Retardiran. Gde si mi ti? Šta imam? Što livaš? Zato što ste retardirani, bacaš mi! Što livaš? Što ložiš? Marš, što da ovo godin roket ne izmi da igramo. Što? Miki, što su ko agresivni? Bukulom, što smo ti radili sad? Što ti ranili? Ostaje Mika na one hit, a što mi ukrade nikakvi triki kill. Nik triki. Marš. Pa pokaži, brate... To je ti glavu, ti ne ti, ti si glup, dete. Nego što ne znaš da me digneš. Aj čutiti, a ne, vidi, aj sad ostavi to. Nije ti to tetka kupila, on će ostavi to. Nije ti to baba od 90 godina kupila, on će ostavi to. Ja ti nisam pizda, brale, ko ti. Ti bi meni uzelo. Ne, nego si pizdetina. A što radiš? Što radiš? Ček, zapali G-scan. Pa što nećeš da popi Big Miloš, što da ovo tiš? Aj popi. Aj neću. Znam da ga zakrenem da uđem, da ga popi. Aj da ovaj, zadnji. Popi i ti. Aj sad, evo ću te pušem da bude dobar. Na kraju mi popi. Grda bila. Ja to bi volao! Miki što sam bio fall. Ujel umrit će, alo, ovo može da umri, znaš, od mene. Nemoj, pusti mene da ga gazim. Pa pusti mene, od mene može da umri, znaš. Aj, posljednji sekund. Nemoj, u posljednji sekund. Ne, više ga auto. Zapali auto. Za Miloš, mi lajte. Ovo je krono. Dobro. Ovi su god. Ne mogu da stavim armored seat! Figam. Dead. Nice. Ja sam best. Figam. Ljudi, ubijte, vi to vidio sa sve. Osmoga sve. Možete krono. Ja ne znam kaj Miloš da je. Miloš mi invite-o, neću da ići.
Ajde, da, pa sam ga dola da krenu da pijem i ja ga dva dola. Full 3, alo. Kiki, kod nas. No, sam. U game channel. E, Miki. Jo, gdje sam radi? No, što sam im radio? Znam, ali što me grif? A zajebam se. Ja neću živjeti. Nećemo. Ali brate, ako igramo, igramo. Nema me jebava. Ako ste mene zajebavali? Kao što ste zajebavali? Buraz, ovo mi neće dati metkove. Znači, aj na ovaj to bikini što. Druže, ovo je gore, ne daš mi da popijem big grifa, štimejta, da ne popije. Pa bocaj se pa popi. Da, izgadiš me. Ajde, dođi se, pedamo. U zemljicu, kada povodim, ja? Novi debili što, ovi prave bokšare, ovi skinovi. Novi idi, ili nešto radi. Ovi su nefence, jesu kacaj ovo. Nove. Triple D, kada. Triple D! Oni ide da konekta, one ovi su retardi. Ne, ovi, a head. Kad to sam? E baš, ovi su debili na ruke. Aj, kuši. Ovo su Elite Agent, ona iz prošlog gama. Ja mislim. Treba mi svi killovi, sam da znaš. Kako biš na 5, na 6 kao. Splashao mi vamo, tu. Pucni ovdje! Zlatni SMG! Hard! Ajde, idi, to će ulazi, ajde. Zlatni SMG? Pa imamo, tu su tamo pobegli su. Nisu tu su. Nisu, svi su tu. Ne, pobegli su. Svi su tu! Evo, tu je! Pobegli su! O, tu je! Ne, beži. Nije, dole je. Svi su, kažem, pobegli su vamo kuću. Što bežite? Otišao na drugu stranu, evo ga jedan! Jedna ga drugi, o, drugi dobio, 4x22, 88 dobio. To ste, što beže? Došao. Ako on igra je FNCS. Puta, evo, u sredini, bravo, bravo. Pisti. Ja kažem, u sredini ga puta, druže, vanki. Ja pedam. Nema peda. Pa i ovaj ped, gdje su oni pedali, gdje je to? A ne znam. Otišao. Imaš ped. Pa... Pa na šta su oni pedali, brate? Na ovu lampu, vjerojatno. Aha, dobro, brate. Evo, ulaz u auto. Ne, ovaj auto ne može se ulazi. Nemaš, pečat ima. Ne, ovdje što... U zemljicu, kada pa ođem, ja? Ide ovaj nokran, sad. Evo ga, vamo. Ovaj, ukrepan! Rekan, fight. Buš, kuku sam vi, ja bez ime imat. Mi tamo fightaju. Ajmo na taj. U zemljicu, kada pa ođem, ja? Ajde, možemo napraviti dobar klej, samo da umremo. Samo da Miku ne grifamo game toliko. Kraučaj! Vlazi na tamo! Ucaj. Noka neki. 24! Beži, ovaj beži, 55! Klipam ga! A klipam ga! Nokan je tamo jedan, tu je nokan lik. Dobit ćemo tebe s... Klipan lik, ovaj mi rade kill, pa jebi ga, brat. Kristal dole! Greka, na van! Mrtva. Gdje je mrtva? Ali što? To je lik i debil, što radi on? Ko ja? Ne, taj lik što ti je haj. Što je nikolo fajta što nije. Fajt! Znam da je vamo. Vajt vamo! Mrtav! Čepo te... Čumreki. Hvala, evo, u tu epic stajke. Naša zona, ovo ali... Nemojte medicine, znači ja sam sve izvisan ovdje bilo. Ja, to split metala. Ima negdje bolji strajker od zele, evo ga. Od sigla ima. Nemate, ne? O, imam 200. Tamo, 23! Onog bucaj. Pokušava, 23 opet. Kreka, vajt, jako vajt. Tu je kristal dole. Gdje je kristal? Ma ne znam, negdje dole. E, kill check. Bukvalno će mi ukrcat killa i naves. Eno je kristal. Tu! Eno ga! Uvodi levo! 21! 21 opet.
Oni ne sviđaju editaju, oni ne sviđaju editaju. 23 dva put. E, tulik, tulik, tulik. 35. Tulik. Gdje, pa znam. Dvojica. 20. A ja daj bi nekom fajtam, nikom mislim da drži haj. Evo, to sam, to sam. Lik mi uzao haj, jebi ga. Ma si ilazi, beži s haj, beži Miloši. Dobio 20. U zeniću kada pođem ja? Nemoj. Bigam. Ma tu, ne, ja sam te. Gdje ste? Su! Gdje je? Pa! Dobro je! Ja sam dead. Na meni dvojica! Dvojica na meni! Nije na meni su. Ovo je kao nešto da me boksa, neki kao boks, like fish. Su! Dvojica, ja upadam dvojica boksa. Jedan je one hit, jedan je one hit. Da. Možemo haj, naš kaj. Vajt na meni, vajt na meni, dead. Drugi na meni, upadni u box. Krekan jedan tamo. Ne, ja sam dead, ljubika. Ušao mi u box i sprejam. Dobio taj. Da. Nikak triki je van. Nikak triki imaš van, ima. Pa se neće na kick. Leđa su meni kick. Dva na jedan, bulijate ga. Nema ruke. Bravo. Ovo će biti klip, ovo je za klip, ovo je za klip. Lajkajte ljudi video kad budete gledali to, bi to bacili. A to je naš kukuljno škola. Vidimo u sljedećem.